Hristos se rodi, živeli. Okupljanje vernika ispred hrama Svetog Save, lomljenje i uzimanje dela osvešćene pogače u nadi da će se u njoj naći dukat za koji se veruje da donosi sreću, makar do sledećeg Božića, slika je 7. januara u Beogradu godinama unazad. Ako stignemo na red, mi ćemo da ako ne stignemo, smo živi i zdravi. Malo hladno. Prvi put smo. Ok. Ali hrabro, izdržavamo. Lepo je, zbog dece smo došli i liturgiju smo bile i tu od rano jutro. Čestitam vam praznik i svim pravoslavcima. Iz udruženja pekara kažu da su 1991. godine ubeđivali ljude da dođu da prelome česnicu i potraže dukat, a danas, posle 29 godina, to je preraslo u veliku manifestaciju. Pogača je prava atrakcija i građani su čekali u redu da dobiju deo nje iz ruku patrijarha. Ovu česnicu su majstori radili 5 dana, sama česnica ne toliko, ali ovaj hram koji ovde vidite na česnici od jestivog testa, težak je 25 kg, to je verna kopija Gračanice, a samu česnicu su radili, ja mislim, nekih 11 sati, sastavljeno od 5300 malih delova, tih jufke, kako pekari kažu, i u prečniku je 3 metra i 80, a teška je 250 kg. Lomljenju česnice prisustvovao je i gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić, koji je rekao da veruje da ćemo svi uspeti da damo doprinos da se naša vera i tradicija očuvaju, pogotovo u ovom izazovnom momentu, misleći na usvajanje spornog zakona o slobodi veroispovesti, kojem se Srpska pravoslavna crkva oštro protivi, jer veruje da država njime namerava da otme crkvenu imovinu. Ja mislim da to nije dobar način i da to nije dobar put, s obzirom i da nas naša vera uči na toleranciju, na ljubav, na odmerenost, mudrost, i verujem da ćemo naći i mudrost i odmerenosti i da ćemo naći rešenje za ovu tešku situaciju. Hvala vam mnogo. Današnji svet je pripadio jedan put koji vodi u veliku neizvesnost. Pa neizvesnost nije imalo dobra i korisna nikome od nas živih ljudi na zemlji. Potrebno je blagodat Božija, milost Božija i ljubav Božija. Uglavnom su oni najiskreniji i najpošteniji. Deca pronalazila dukate u svom delu pogače. Je li ima parica? Je li ima? Pa da. Znači mi mnogo dobro. To je sreća, jel znaš? Dan Božića neradni je dan, osim za dežurne službe, i provodi se sa porodicom. Simbolizuje praštanje, ljubav i toleranciju. Dina Cepenjor, Slobodna televizija.